ištite i daće vam se. Starče, zašto treba da tražimo pomoć od Boga? Zar On ne zna naše potrebe? Zato što postoji sloboda. Osim toga, Bog biva ganut kada ga sastradajući sa svojim bližnjim molimo za pomoć. Tada On posreduje, ne narušavajući slobodu čovjekove volje. Bog želi da pomogne ljudima koji stradaju, ali da bi im pomogao, neko treba da ga zamoli za to. Jer ako Bog pomogne nekome, a da ga niko za to nije molio, đavo će se pobuniti. Reći će, zašto mu pomažeš i tako narušavaš slobodu čovjekove volje? On je grešnik i zato pripada meni. Iz toga je primetno i veliko Božje duhovno blagorodstvo, koje ne dozvoljava đavolu da se buni, zbog toga da bi se umešao u naš problem. On hoće da ga za to zamolimo i Bog će se odmah umešati ako će nam to biti na korist. On hoće da pomogne svojim stvorenjima shodno njihovim potrebama. Prema ljudima se odnosi različito, kako je bolje i korisnije za svakoga. Dakle, da bi pomogli i Bog i svetitelji, to isto treba da želi i da traži sam čovjek. U suprotnom ne pomažu. Hoćeš li zdrav da budeš, pitao je Hristos raslabljeno. Ako čovjek nešto neće, Bog će i to ispoštovati. I ako neko neće u raj, Bog ga neće tamo uvesti silom. Izuzetak je kada čovjek nije imao drugih mogućnosti, kada se nalazi u duhovnom neznanju, tada ima pravo na božansku pomoć. U drugim slučajima Bog neće da se meša. Čovjek traži pomoć, Bog i svetitelji mu je pružaju. Tek što trepne, već su pomogli. A neka ne stigneš čak ni da trepneš, tako brzo se Bog nađe pokraj tebe. Ištite i daće vam se, kaže Sveto pismo. Ako ne tražimo pomoć od Boga, slomit ćemo vrat. Ako tražimo božansku pomoć, Hristos nas vezuje vrpcom svoje blagodati i tako nas zadržava. Vetar odavde, vetar odande, ali pošto smo vezani, nismo u opasnosti. Ali kada čovjek ne shvata da je Hristos taj koji ga drži, odvezuje vrpcu, a vetrovi šibaju odavde, odande, i čovjek strada. Znajte da su naše samo strasti i gresi. Dobro ko učinimo je od Boga, a gluposti su naše. Ako nas Božija blagodat nakratko ostaje, mi više ništa ne možemo da činimo. U prirodnom životu, ako nam Bog oduzme kiseonik, odmah umiramo. Isto tako, ako se malo oduzme božanska blagodat, gotovo je propadamo. Jedanput sam za vreme molitve osjetio radost, molio sam se stojeći satima. I uopšte nisam osjećao umor. Sve vreme dok sam se molio, osjećao sam neki sladak odmor, nešto što reče, ono mogu da iskažem. Ali u jednom trenutku mi je došla ljudska pomisao. Nemam dva rebra i lako poboljavam. Da ne bih izgubio ovo stanje i da bi ga što više produžio, možda bi trebalo da uzem šal i da se umotam. Tako se neću prehladiti. Čim sam primio ovu pomisao, srušio sam se na pod. Ležao sam tako na podu pola sata, a posle sam uspeo da ustanem, da odem u keliju i legnem. A pre toga sve vreme dok sam se molio, osjećao sam se kao perce, lako i radosno, rečima neiskazivo. A čim sam primio onu pomisao, pao sam na pod. Da sam primio gordu pomisao i pomislio, na primer, ne znam da li postoje i dva, tri čovjeka se nalaze u ovom stanju u kom sam ja, tek tada bih loše prošao. Moja pomisao nije bila demonska. Mislio sam kao čovjek, kao hrom čovjek koji razmišlja o tome da uzme svoje štake. To je bila prirodna pomisao, a vidi šta se desilo. Nastrojenje je jedino što čovjek ima i Bog mu pomaže shodno tom nastrojenju. Zato i kažem da su sva dobra koja imamo darovi Božji. Naša dela su ništa, a naše vrline su jedan, red nula. Trudimo se neprestano da nulama dodajemo nule i molimo se Hristu da na početak našeg reda od nula stavi jedinicu. Tako ćemo postati bogati. Ako Hristos ne stavi jedinicu na početak, sav naš trud bit će uzaludan.